Šta? Kažem, naručuješ. Ne, ja samo sam teo da te intervjuiš. Nemoj, Maksim. Ne, moram da te intervjuišem, da odgovoriš na par pitanja i da ove devojke znaju. Devojke znaju da možemo da otrčimo na onaj sajt. Znaš što je ono što je Homer radio za Flandersa kad je mu umrla žena? Tako ćemo mi za tebe. Meni umrla žena. A nije ti umrla, ali skoro. Tako da Markić ovako, sad ćemo da vidimo. Stavi prvo pitanje. Koliko može tu videa da stanu? Može dosta. A? Može dosta, vidjet ćeš. Čekaj, bije mi sunce. Šta vi mislite, evo ja ću te zakloniti. Evo, ja ću sam sebe zakloniti. Šta vi mislite ovako o ženama? Uopšte mišljenje, da li smatrate žene onim Ne, ja u stvari... polnim organom koji šeta ili mislite da imaju osjećanje? Volim žene, Maksa, znaš. Stvarno? Čekaj, moram napraviti pauzu jednu. Dobro, znači prvo pitanje smo završili, znači voliš žene. Sad ti meni reci na koji način voliš žene. Na koji to način Ne, samo reći na koji način voliš žene. Ne, samo mi reci na koji način ih voliš, da li ih voliš... Volim ih na način... Kao osjećanja, pa se nešto tripuješ kao žene, ili voliš samo, brate... Brate, volim jedno i drugo. Ali treće pitanje, pošto je ovo treći video. Šta smatraš, čime smatraš da žene mogu najviše da budu srećne s parama? Ili za time, znači dobro, srećni su i kad imaju i pare i dobrog čoveka, ali šta je bitnije za čoveka, za ženu? Ne znam, ja mislim da moraš njih to da pitaš. Dobro, ti se... Pa ne znam šta im je najbitnije. Četvrto pitanje, kad bi morao recimo da izabereš... Mislim kao idem. Ne, kad bi morao da izabereš da li žena, kako se zove, da li će ženi da nedostaje pola mozga ili jedna sisa, da li bi izabrao ženu koja nema pola mozga ili koja nema jednu sisu? Ja, to je iz onog filma, čekaj da se setim što je on rekao. Šta je rekao? Ja mislim da bi izabrao ribu koja nema pola mozga, ne. Znači, u principu ti bi izabrao sve, samo da riba što bolje završi neke poslove vezane za kućinstvo. Aman, čovek! Ali za kućinstvo je. Da bude lepa žena i da bude domaćica, razumiješ? Domaćica? Da. Znači da može da igra i domaćina ako treba. Da, domaćina, to je najbitnije, igrica. Pa i sad, kad bi morao da... Kad bi ti Jana došla i rekla, pitanje broj 5. Kad bi Jana rekla i došla i rekla kao, Marko, ja sam si zajebala i prevarila te, šta bi ti uradio? Ali bilo je samo je bilo organski i nije, bila je želja, znači ne volim tog dečka, neću da te ostavim, žao mi je, zajebala sam se ili bi oprostio ili bi... Kako te pozove djecu? Šalim se, pa jasno. Ništa, ja mislim da je ne bi oprostio. Znači ne bi oprostio? Ne. Rođena Jani? Pa, zavisi. Kako sad zavisi? Sam i rekao da se ona pokajala, razumiješ? Pokajala. Jeste, ali znaš šta, ne bi joj bilo lako, znaš. Mislim, ja bi se naljutio. Da. Što? Nemoj dosta. Naljutio? Smešno mi je. Naljutio bi se? Naljutio bi se. Zbog čega? Pa ne znam, mislim da... I zbog toga što je, zbog činjenica, čekaj, to je već ide sljedeće pitanje, ali mislim postavit ću ti ga. Da li bi se ti ljutio zbog činjenice što te ona prevarila? Ili zbog, znači samo zato što ti je krivo što je bila s tim dečkom ili samo zato što je po pip neki drugi tip? Pa vidiš što trebam da razmislim. Ne znam. Mislim da bi mi bilo krivo, u svakom slučaju. Krivo u svakom slučaju? Aha. Dobro, znači, u svakom slučaju postavio sam ti nekoliko pitanja i sad znam malo više o tebi. Pitanje broj 7. A ne, više, dosta više pitanja, Maksu, molim te. Kad bi zatekao Anu i Jecu. Moram da sednem. Kako zajedno, pa pazi zajedno, podlačim. Da? Igraju Battlefield u mreži. Što je nemoguće. Marko, a šta sad da pritisnem? Ja mislim da bi ona... Ali ne, to bi Jeste rekao, pazi. Ne, pridružio bi mi se. U svakom slučaju. Igrao bi ja Battlefield.
Posljednje i najvažnije pitanje glasi, evo ovako da damo close up kao. Marko i, čekaj, mislim pitanje, da. Pitanje glasi, kad bi ti Ana rekla, ja moram raskinem s tobom, ali samo pod uslovom da ti, ostaću s tobom samo pod uslovom da ugradiš klima uređaj. Šta bi uradio? Jel bi rekao kao kučketino jedna, kao ti mene ucenjuješ ili? Pa rekao bi joj, znaš šta, nemam pojma.